Mi u Evropi nikome nismo omiljeni džak. Ja. Ali kada dođete u prvu ili drugu svetsku supersilu i kada budete dočekani na način kakav ste gledali samo u filmovima, kada lider jedne supersile dočeka drugog lidera supersile, osetite se ponosno. I onda ne vidi dana paranoja, ne vidi dana šizofrenija. Šta pričati? Šta pričati?